Prema navodima nacionalnih medija, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić raspisat će vanredne parlamentarne izbore najverovatnije 29. januara, da bi bili održani istovremeno sa beogradskim 16. marta. U pojedinim političkim partijama u Nišu smatraju da su vanredni izbori neophodni. Pa obzirom da je Srbija definitivno zakoračila ozbiljno ka evropskim integracijama i da je to jedan proces koji će trajati 4, 5 ili 6 godina, mislim da su u Srbiji neophodni vanredni parlamentarni izbori, pre svega zbog parlamentarne većine. Vi znate i sami da aktuelna koalicija koja je na vlasti u Srbiji ima svega 128 poslanika, radi to ozbiljne reforme kakve podrazumeva evropski put, nismo moguće sa takvom većinom. Drugo, na političkoj sceni Srbije su se stvari dosta izmenile i mislim da to treba izbrisati. Što se tiče vlade, mislim da tu ne bi trebalo parlamentarni izbor, vlada radi, verovatno će ona u istom ili sličnom sastavu ostati, ali što se tiče parlamenta, zaista su neophodni parlamentarni izbori, a oni su neophodni isto tako da bi se i na lokalu neke stvari razbistrile, prekomponovale vlast, jer se dosta toga promenilo u odnosu na pre godinu i po dana. Moja politička opcija se zalaže da to bude sredinom marta paralelno sa beogradskim izborima, a možda i pokrajinskim izborima, jer očigledno da situacija u privredi nije dobra, pogotovo na jugu Srbije i sa aspekta juga Srbije ti parlamentarni izbori su nam neophodni, jer nema ni subvencija, ni investicija, kao što vidimo i danas neke fabrike u mašinskoj industriji su radnike poslale kući, u Nišu nema investicija, sredstva koje smo dobijali kad je izgradnja u pitanju takođe ne pristižu željenom dinamikom, radi se o golom preživljavanju budžeta i kad se svi ti argumenti stave na sto, neminovno su parlamentarni izbori. Vlast je u ekonomskoj sferi, možemo da kažemo, nazadovala i to pre svega ako pogledamo investicije koje su došle u Srbiju 2013. godine, one su samo 700 miliona dinara. Ako pogledate budžet za 2014. godinu, vidjet ćete da se vlast zadužuje za 5,5 milijardi evra, broj nezaposlenih je veći, budžetski deficit je veći i smatramo da jednostavno ekonomske prilike će dovesti do toga da ovi izbori budu potpuno neophodni. Drugačije mišljenje imaju u SPS-u i Niškoj priči. Ja ne vidim nikakvu uzročnu posledičnu vezu nekih novih parlamentarnih izbora i poboljšavanja odnosa i uopšte boljih tih nekih uslova u privredi i lakše dolaženje do posla. Mislim da ova vlada treba da nastavi da se bori i da radi kako je započela, pogotovo u ovom delu vezano za privredu i za stvaranje uslova za novo radno mesto. Ako u vladi postoje disonantni tonovi, a u našoj vladi ih ima, i to je evidentno, onda je jedino rešenje za izlaz iz takvih odnosa u vladi raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Ako vlada želi da sprovede reforme do kraja, onda su vanredni parlamentarni izbori prekid tog procesa. I to dodatno komplikuje onako komplikovanu situaciju u Srbiji. Uz to ide i pitanje svih pitanja koliko će sve to da košta i koliko to opterećuje već opterećena sredstva i građana i ove države. Znate, ako udarite porez na porez profesorima, lekarima, policiji, a onda raspišete vanredne parlamentarne izbore koji otprilike toliko košta, onda je pitanje šta je svrha svih tih poteza koje je vlada napravila. Tako da na to pitanje uopšte nije jednostavno dati odgovor, naprotiv. Ja lično mislim da vanredni parlamentarni izbori nisu neophodni, ali da će ih biti. Nišlije imaju različite stavove o tome da li su nam vanredni izbori potrebni. Ne, trošenje para. Jel bi doneli možda nešto bolje? Pa da bi imali jaču opoziciju bi možda bi, inače ovako ne verujem. Kaže da što pre budu. Zbog čega tako mislite? Pa vidite kako je stanje ovo nepodnošljivo, neizdržljivo. Pričamo o nekakvim boljitkima, o nekakvoj prosperitetu, pa mi... Koliko? 18 meseci kako hapsimo jednog čoveka? O čemu mi pričamo? O čemu mi... Ne razumem. Pa znate li vi koliko je nezaposlenih?
Kakve demagogije se tamo provode? Ne. Zbog čega tako mislite? Zbog toga što su to troškovi za nas, a siromašna smo zemlja. Ne. Zašto tako misliš? Pa mislim da nije dovoljno proteklo vremena od ovih poslednjih. Treba dati šansu aktualnoj vlasti. Nisam razmišljala o tome. Ne. Predsednik gradskog odbora Demokratske stranke Dragoslav Ćirković kaže da su vanredni izbori neophodni zbog katastrofalne ekonomske situacije u zemlji, u kojoj je budžetski deficit 2 milijarde evra, stopa inflacije najviša u Evropi, a broj nezaposlenih sve veći. Slaviša Dinić iz Koalicije za Niš smatra da u ovom trenutku nisu potrebni izbori, jer bi to bilo gubljenje para i vremena, ali da je prekomponovanje vlasti vrlo verovatno zbog stanja u zemlji koje je neodrživo.